Fuck me. Dobar dan. Dobar. Što se to dešava Bog te mazo? Kako to voziš? Ha? Pa čekaj bre čovječe, ne možeš tako. Ideš kroz celo selo ovako, Bog te tvoj. Ti spavaš, a ko on ide? Gde go... Molim te, živim. Odakle ješ? Sačekaj. Gde ćeš? Samo da ovamo prijedem kobilu. Dokle ješ kobilu tamo? Ajde brzo. Ovam. Ili imaš ličnu kartu pa ćemo? Ne. Pa kako idem bez ličnu kartu? Kako se trenira? Kako? Ajde stani pa ti. Ajde stani. Ovo, tu nikada mi je to pripravo. Odakle ideš ti sad Bog te tvoj? Iz Kikinde. Umojam po skroz. Jesi ti pio? Ništa nisi pio? Samo sam to ništa. Bogu da zumao po skroz. Ajde.